Poštovani gledalci, pratite kanal Glasa javnosti. Naš gost je Srđan Praštalo, predsjednik Udruženja pijačnih prodavaca Opstanak. Dobar dan i hvala što govorite za Glas javnosti. Dobar dan i hvala na pozivu. Prema zakonu o fiskalizaciji od 1. maja uvodi se obavezna fiskalizacija za mnoge obveznike koji do sada nisu imali tu obavezu. Među njima su i pijačni prodavci. Koji pijačni prodavci se protive ovoj obavezi i traže da budu izuzeti. Zbog toga je bilo i protesta, o tome ćemo govoriti u današnjoj emisiji. Pa za početak, koji su vaši argumenti, argumenti pijačnih prodavaca protiv uvođenja fiskalnih kasa na pijacama? Argumenti idu od tehničkih do... Postoje različiti argumenti zašto je neizvodljivo da mi podležemo fiskalizaciji na pijaci, a da u isto vreme ne uništimo tu granu trgovine u Srbiji. Znači, od nekog proseka uslova rada na pijacama, gde su većina pijaca otvorene, gde mi radimo bukvalno na 2 metra kvadratna lima pod vedrim nebom, pod snegom, kišom, gde taj elektronski uređaj sami proizvođači koji treba da nam prodaju ne žele da garancija bude validna u tim uslovima. Znači, sve što ide u minus, vlaga, kondez, što znači da bi samo po sebi kase bile u konstantnom reparaciji, odnosno zameni. A s druge strane, podiže fiksni trošak jednog pijačnog prodavca preduzetnika za nekih 50% svih fiksnih troškova. Znači, knjigovođa sam bi bio oko 120 eura, internet... E sad, postoje drugi razlozi koji nisu tehničke prirode i nisu čak ni deo tog fiksnog troška koji raste, a to je da ne možete, fiskalna kasa podrazumeva radno vreme. Na pijaci nema radnog vremena. Znači, ako je loš dan i ako pada kiša, sneg, ljudi odlučuju koliko će raditi. Da li će izaći na pijacu, oni bi trebali sada prijave bolovanje. Treći argument je, naravno, sveži proizvodi. Voće i povrće koje se prodaje na pijaci. Sasvim je drugi model prodaje na pijaci u odnosu na markete gde imamo rasladne uređaje gde to voće stoji 15 dana. Ovde na pijaci taj pijačni prodavac, preduzetnik, on je svoj dobavljač, on to i napravi taj displej ujutru, ode ujutru na kvantaž ili gde već kupuje kod uvoznika voće i mora, ili kod proizvođača, sad kreću proizvodi koji su proizvedeni u Srbiji, kao što je jagoda. Jagoda je jedan od najboljih primjera. Vi idete ujutru, 5 sati ujutru, negde u Šabac da pokupite jagodu, donesete, postavite, vidite kako vam ide prodaja do 10-11 sati, već je vrućina, ona se već topi, što se kaže, on mora da niveliše cenu, procena treba da bude urađena u minutu. Znači, niveliše jednom, onda oko 2 popodne ponovo spuštaje na nulu, jer on ne sme da je ostavi u tezgi. U tezgi ima čist gubitak, znači, što uopšte nije moguće sa fiskalnom kasom. On bi trebao da bude u komunikaciji sa knjigovođom, knjigovođa bi trebao da niveliše cenu, naši prosek, starosni prosek je 60 godina, verovatno, pijačnog prodavca u Srbiji, tu negde, koji ljudi nisu čak ni tehnički sposobni. Čak i da jesu delom tehnički sposobni, brzina njihovog rada, kvalitet usluge bi drastično pao. Znači, svi parametri govore o tome da bi se jednostavno pijačna prodaja samim tim ugušila, a to je, pričamo sa dobavljačima, to je verovatno oko 100.000 ljudi koji žive od pijace, to su pošteni ljudi koji plaćaju, vidim da po komentarima iz ovih članaka i naših nastupa, da ima mnogo građana Srbije koje ne razumeju, koji misle u stvari da smo mi na pijaci neki divlji zapad, da mi ne plaćamo porez, mi svi kakve plaćamo. Kakve obaveze vi plaćate prema državi? Pa mi plaćamo paušalni porez. I ostale obaveze, da, paušalni porez, naravno socijalno, zdravstveno, penziono. I pored toga plaćamo, što je jako važno, pijačna prodaja plaća skoro u 99% slučajeva, mi plaćamo zakup od javnih komunalnih preduzeća koji su stvari deo države. I taj zakup je te tezge od, što kažemo, 2 kvadrata lima,
ide od 20.000 pa negde sa proširenjem i 300 eura po tezgu u Beogradu. Mesečno? Mesečno, da. Što je naravno ne bi bilo moguće izdati ni za 3 eura ako postavimo sve ove uslove, što znači da opet javna komunalna preduzeća gubimo zaposlenu u javnim komunalnim preduzećima i pitanje je šta onda, šta uraditi sa tim vrhunskim resursima gradova kao što je Beograd, odnosno države, koji su na elitnim lokacijama, da li mi želimo da to rasprodamo, pa da to pretvorimo u zgrade i na kraju krajeva da li je to, da li je sve u ekonomiji, da li je sve u tome koliko ćemo danas da zaradimo, jeste, možemo mi da država, odnosno javno komunalno preduzeće, odnosno Beograd, može sutra da proda jednu Kalenić pijacu verovatno za 10-20 miliona eura, ali to nije poenta. Poenta je da je to institucija društva, nije to samo plac. To je institucija društva koju smo mi nasledili, koja je starija od 200 godina u Srbiji, koja je radila po Turcima, koja je radila pod okupacijom Beograda i bila bi velika sramota za nas, za našu generaciju, da mi to jednostavno sada uništimo, a imamo mogućnost i da uništimo, a imamo mogućnost da sačuvamo, pa da se potrudimo u nekom periodu od nekih 5 do 10 godina da unapredimo, da napravimo od toga jedan živi spomenik kulture, da napravimo turističku atrakciju. Razumete? Postoje, mogućnosti su sve pred nama. Možemo i da uništimo i da pretvorimo u građevinsku parcelu, a možemo i da pomognemo jedni drugima i mi kao zakupci, državi i država nama, da vidimo da neko ima neku viziju, da nije samo, ovaj, kako se zove, da nije samo preko kolena. Sad ovako, sad onako. Znači, vi definitivno mislite da bi uvođenje fiskalnih kasa na pijačnim tezgama dovelo do gašenja pijaca, odnosno do toga da prodavci, pijačni prodavci, vlasnici tezgi ne bi mogli da izdrže taj namet. Definitivno. Znači, naši prometi, pijaca je od 2000-te otprilike u Srbiji kao celina u velikom padu prometa. Koliko može, mislim, sad zavisi od grada i to, da se zaradi mesečno i kolika je ta, koliko plaćate paušal? Da, paušal je isto zavisnosti od geografske, znači od nije grada. Svaka opština isti paušal. Ali je pad pijačnog prometa od 2000-te jedna konstanta. I naša neke procene je da je nekih 50% pada od 2000-te do danas, za nekih 20-22 godine. Mnoge naše kolege imaju već problem, to je bio jedan od zahteva prvih, reprogram samog paušala gde oni imaju dugovanja. Znači onda možete da zamislite koliko oni zarade. Oni zarade taman da plate tezgarine koje su dosta skupe, ako pričamo o nekom realnom sektoru, i jednostavno oni prave tu negde svoju ispod prosečne zarade u Srbiji sigurno. I to je nešto što isto tako ne razumeju možda donosioci odluka kao što je zakon. Pijačni prodavci su ljudi u mnogim slučajevima koji bi mogli više da zarade možda mesečno da odu i da se zaposle u neku fabriku. To je isto i deo životnog stila. To je jedan specifičan soj ljudi koje sam ja malo više upoznao sad pošto ja nisam odrastao na pijaci, ja sam bio u ugostiteljstvu, radio sam za jednu multinacionalnu kompaniju 15 godina van Srbije i sve što sam zaradio sam doneo nazad u Srbiju, uložio sam u proizvodnju lešnika, iz te proizvodnje lešnika sam ušao u trgovinu, iz trgovine sam ušao u pijacu kao najčistiji oblik kapitalizma i slobodnog tržišta i zaljubio sam se na neki način u taj rad, iako bi mi bilo žao da to propadne, iako lično mogu da nađem sebi druge opcije. Ali sam kroz ovu borbu, kad smo krenuli sa protestima, upoznao toliko ljudi, toliko priča. Znači, to su samohrane majke, to su ljudi koji su ostali bez posla u onoj nepravednoj privatizaciji ranih 2000-ih. I moramo da podsjetimo da je ta nepravedna privatizacija ranih 2000-ih jedan od glavnih argumenata sadašnje vlasti protiv bivše vlasti. Ti ljudi su našli, pogotovo u velikim gradovima gde imate velike robne pijace, kao što je Leskovac, Kraljevo, Kragujevac. To je bio ventil društva gde se sačuvalo društvo da svi ne odu na ulicu, što se kaže u socijalu, ili da ne odu svi u Nemačku. Nama je i ovako otišlo puno ljudi napolje. Ali eto, tu su se ti ljudi snašli, uzeli su tezglicu, počeli su da rade na robnim pijacama trenerke, gaće, čarape. Tu moram da naznačim da
da je veliki problem indirektno za proizvođače tih konfekcije, recimo Arilje veš, Šabac, Čarape, Trenerke, Novi Pazar, gdje mi imamo ta mikro preduzeća, preduzetnička, gdje bukvalno par žena u nekoj garaži šije trenerke i tako dalje. A moramo da razmišljamo da ti ljudi zbog svog privrednog kapaciteta, oni nikada neće moći, da ne kažem nikada, ali trenutno ne vidimo načina kako oni mogu da ostvare svoj privredni rast, odnosno kako oni mogu da nađu partnerstvo sa velikim globalnim trgovinskim lancima gdje treba da obezbedite i količinu i ovaj neki kontinuitet snabdevanja, gdje oni nemaju kapacitet za to. I jedini plasman koji imaju u zemlji Srbiji je ta ista pijaca. Znači, s jedne strane imamo proizvođače, onda pričamo o poljoprivrednim proizvođačima, nije samo konfekcije, gdje ti mali proizvođači, uvijek se vraćamo u svim temama i kad se obraća neko iz Ministarstva poljoprivrede i država uopšte, uvijek se kaže treba pomoći malim proizvođačima. Recimo mali proizvođač malina, čovjek koji ima 20-30 ari i koji sa svojom porodicom to pobere, on nema vremena da stoji za tezgom. Znači, to je jedna velika nepravda gde nas nazivaju nakupcima i preprodavcima. Mi smo trgovci. Isto tako kao što je Lidl ili Deleze, trgovački lanac, mi smo samostalni trgovci. Mi nemamo zaista, taj koncept je neodrživ gdje će čovjek da proizvede i sam da stoji za tezgom i da prodaje. Ali s druge strane moram da napomenem ono što sam čula od građana, od ljudi koje poznajem, da su pijace, zelene pijace naše, skuplje od marketa po mnogim proizvodima. Jeste. Zašto tako? Pa zato što to je isti odgovor na to. I zašto je pijačni promet uopšten u padu, po našoj predceni 50% zadnjih 20 godina? Zato što je u toj trgovinskoj utakmici jako teško za ove male da se izbore sa velikima. Vi ako pogledate kako jedan uspešan trgovinski lanac, kao što je recimo Lidl koji je novost u Srbiji, funkcioniše, oni ugovaraju svoje proizvode ne na šlepere, nego na stotine šlepera. Razumete, od proizvoda pasterizovanih do svežih proizvoda. Znači, vi mnogo više trošite energije. Ako za jednu tezgu, jedan preduzetnik pali jedan auto, ide na Kvantaš, ugovara cenu, kupuje od uvoznika, i tu isto da kažem, mi kupujemo od uvoznika, znači PDV je već plaćan. Nije da mi prodajemo robu bez PDV-a. Naravno da on neće dobiti tu cenu kada uzima 2, 3, 4 gajbe paradajza, i kad neko uzima 10 šlepera paradajza, pa onda sam troši gorivo, plaća parking, namešta tu svoju tezgicu. Taj koncept pijace je u velikom problemu da preživi bez fiskalizacije. Znači, fiskalizacija bi samo bila, kako kažu, zadnji ekser u kovčeg. On je već u problemu zato što je neodrživo da bude konkurentniji, što vi kažete, sa zelenišem, sa cenom, u odnosu na veliki market. Znači, koja nam je onda konkurentna, komparativna prednost između nas i nekog velikog trgovinskog lanca? Samo možemo da damo bolju uslugu i bolji kvalitet. Mi ne možemo da budemo jeftiniji od njih. I mi ne možemo da budemo realno njima ozbiljna konkurencija. Što znači da je potrebna strategija kojom bi se ojačali neki aduti te pijace ako želimo da sačuvamo, a trebali bismo da želimo da sačuvamo nešto što je autohtono, nešto što je u vlasništvu, na kraju krajeva taj model nije zanimljiv. Da je on zanimljiv, već bi uplivao taj krupni kapital strani. Jednostavno nije zanimljiv za skaliranje. Tako da, umjesto pomoći, sa ovim zakonom mi dobijamo omču oko vrata. S druge strane, također treba napomenuti da se na pijacama, na robnim pijacama može naći mnogo jeftinija i garderoba i sredstva za higijenu. Već ste pomenuli da na pijacama rade prodavci koji su uglavnom zbog teške neke situacije koje su se našli, završili na pijaci. Ali s druge strane, na pijaci, pogotovo na tim robnim pijacama, opet kupuju ljudi koji su u težoj finansijskoj situaciji. Da. To bi i za njih bilo otežavajuću okolnost ukoliko ne bi bilo pijaca. Pa to je jedan veliki, to je jako važan ugao da sagledamo ovu situaciju.
Jeste, Srbija napreduje ekonomski, jeste, imamo bolje puteve, imamo Beograd na vodi, ako izađete u Beogradu vidite mnogo automobila koji koštaju 50 do 100 hiljada eura, ali negde smo se verovatno malo odvojili u nekom balonu i treba izaći iz tog balona i videti da i dalje postoji jedan veliki deo Srbije koji je stvarno u velikim poteškoćama da nađe sebe i da nađe svoju egzistenciju. Znači, ko su naši, sad sam pričao o tome ko su pijačni prodavci. Znači, ljudi, sve nesreće koje su pogodile ovaj narod zadnjih 30 godina, Krajina, Bosna, Kosovo, Goranci, Romi, ljudi koji imaju problem da se uklope u neke bolje pozicije u životu, da budu IT stručnjaci, što mi bi svi volili, najbolje bi bilo u stvari kad bi mi mogli ovih 50 do 100 hiljada ljudi koji se bave pijačnom prodajom da prekvalifikujemo da postanu programeri. Bilo bi mnogo produktivnije za celu Srbiju, ali nažalost nemaju svi kapacitet lični da postanu programeri. A ko su naši kupci? Kao što ste rekli, većina ljudi koja je negde u ugroženijoj sferi, grupi ekonomskoj. Znači, penzioneri, a evo, moja majka ima 25.000 penziju, a ima mnogo ljudi koji imaju ispod 20.000 penziju. Znači, to su ljudi koji dolaze, da ne pričam, pogotovo u unutrašnjosti, pošto ja nisam iz unutrašnjosti, ja sam to već tek saznao sad kroz ovaj našu borbu i ovo naše pešačenje kroz Beograd koje traje mesec dana. Pa oni ljudi skoro da ne pazare za direktnu naplatu. Oni svi rade na svesku. To je sve do plate, do penzije, do... Znači, to je zaista jedan ventil društva koji sad održava neko dno. Uvek, u svakom društvu ima dno. I vrh. Postoji i u New Yorku, i u Švajcarskoj vrh i dno. Znači, moramo pogledati jednu širu sliku i videti, ok, imamo mi mnogo naprednih ljudi, imamo mnogo automobila od 100.000 eura na beogradskom asfaltu, ali imamo mnogo ljudi koji jedva skrpe kraj sa krajem. I te naše kolege koje traže, između ostalog, i reprogram tih paušalnih poreza, da im se odloži, da im se skinu kamate. Znači, ljudi koji hoće da plate, ali teško im je da plate. Ima mnogo, mnogo ljudi koji im prođe dan, nekada ne pazare ništa, nula. I vi u toj situaciji donosite jedan zakon koji dolazi kao balistička raketa. Nismo znali ni odakle, ni kako je nastao da to sve razruši. Koliko je to ljudi? Pomenuli ste cifru 100.000 ljudi koji žive od pijace. Mislili ste i na članove porodica. Tako je, da. Koliko je pijačnih prodavaca, pijačnih tezgi u Srbiji? Može li se makar proceniti? Tražili smo taj iz APR-a, prvo za nas kao preduzetnike. Međutim, to je takva jedna velika zbrka, hteli su da nam naplate, mi nemamo sredstva da to platimo, tako da možda država može da nam pomogne, da nam kaže. Velika je zbrka u pijačnoj prodaji, postoji jedan nered koji je akumulacija neko nepažnje više decenijske. Postoje masivan broj poljoprivrednih tezgi u Beogradu, pogotovo u šarenim pijacama. E sad, zakon nalaže zakupo davcu, koji je javno komunalno preduzeće koje vam izdaje tezgu, jedino što zakon nalaže za njega, za poljoprivrednu tezgu, jeste papir koje je potvrda registrovanog poljoprivrednog gazdinstva. Taj papir možete da izvadite lakše nego ono opravdanje za dete u škole. Znači, možete da napravite fiktivni ugovor na neku zaparloženu parcelu u Leskovcu, a vi u stvari živite na petom spratu u Beogradu, idete svaki dan na Kvantaž, kupujete paradajz, i jedino što vam ne dozvoljavaju je da stavite banane na tesku. Znači, što uopšte nije, nećemo da krivimo te ljude. Ti ljudi su isto tražili svoju egzistenciju. Treba urediti sistem tako da je pravila, da su pravila jednostavna, da su laka za praćenje i da država ima korist od širine ljudi koji prate pravila. I da imamo širi zahvat poreski. A ovako, ako stavite pravila tako na pola i pravila koja se jako lako izmanipulišu, naravno, ljudi traže svoj način da prežive i rade tako. Peticiju sa oko 16.000 potpisa, te potpise ste prikupili i kome ste predali? Predali smo u predsjedništvo, znači posle našeg... Prvo smo imali jednu delegaciju pregovora, to je bilo pre više od mjesec dana u Ministarstvu financija, gde u stvari nije bilo nikakvog pregovora. Niko nije želeo da pregovara, rekao se to je to i tačka.
Tako da posle toga smo napravili protest ispred Ministarstva financija, znači išli smo nekim redom. Isto niko nam nije otvorio vrata, nismo mogli da dalje od portirnice. I posle toga smo se preorijentisali na predsednika, na predsedništvo, zato što nemamo kod. Mi ne možemo da idemo sad, ne znam gde da idemo, kod nekog ambasadora ili kod patrijarha. Mislim, moramo ići negde institucionalno. Tako da smo predali tih skoro 16.000 potpisa koji su skupljeni samo u dva dana. Znači, mi da smo hteli da pravimo peticiju ili da hoćemo, možemo mi jako lako da skupimo 30.000 potpisa za koje kvalifikuju da se u Skupštini mora, a to nije poenta. Znači, ne prikupljate potpise i dalje? Ne, sad trenutno se ne bavimo time, zato što smo otišli u drugu stranu. To, zajedno sa našim jednim i jedinim zahtevom da se oformi taj status pijačni prodavac koji će biti paušalni i da vidimo šta sve mi možemo da doprinesemo državi, da država više profitira od pijace uopšteno, ako treba taj paušalni porez da se pomeri, da li možemo da pomognemo državi u smislu kontrole kvaliteta robe na pijaci, da li možemo da pomognemo državi, a sigurno da možemo, u smislu neke provere autentičnosti ili i tako dalje, te suzbijanje te sive ekonomije. Ima ljudi koji rade oko pijace na kartonu, bez preduzeća, bez poreza, bez ičega. Znači, treba napraviti inkluzivan model gde jedan građanin Srbije vidi svoju šansu da, evo, ako pratim sva ova pravila koja su jednostavna, bit ću lojalan građanin, plaćat ću porez, a naći ću sebi mesto za svoju egzistenciju. To je poenta. A nije poenta napraviti pravila igre gde ljudi moraju da pobegnu iz cele igre jer ne mogu da prežive igru. 13. aprila je bio protest u sredu. Vi ste organizovali protestnu šetnju od Ušća preko Brankovog mosta, Terazijskog tunela, pored zgrade RTS-a, predsedništva do Slavije gde je bila blokada saobraćaja koja je trajala nekoliko sati. Za to vreme vi, odnosno tročlana delegacija, predstavnici pijačnih prodavaca, otišli ste do predsedništva Srbije. Glas javnosti je uživo pratio ono što se dešavalo tokom protesta. A šta se dešavalo kada ste otišli do zgrade predsedništva? Pa ništa, dobro poznat scenario, dobrodošlicu nam je ukazao šef obezbeđenja koji je jedan divan čovjek. On je bio tamo obe noći kad smo noćili i stvarno moram da pohvalim i obezbeđenje oko predsedništva i policiju, pogotovo ovaj sektor javni red i mir koji su s nama koordinirali svaki protest. Koji je to bio protest po redu ovog 13. aprila? To je ispred predsedništva već treći, a ukupno četvrti. To je četvrti protest. I dobili smo, čovjek je otišao tamo naravno da pita unutra, nismo ulazili ni u pisarnicu. I nismo mogli da dobijemo odgovor, ne zbog njega, već zato što oni mogu da dobijemo informaciju, niti da će da nas prime, a nismo čak mogli da dobijemo ni potvrdu da neće da nas prime. A na kraju krajeva mi nismo nerealni, mi nismo očekivali da mi samo banemo tamo predsedništvo i sad se sve vrata otvore. Ali je jako bilo lako da neki sekretar, neki pomoćnik sekretara, pomoćnik pomoćnika siđe i kaže ne možete danas, ali evo možete sutra u 6 ujutru, možete za 5 dana u ponoć. Mi bismo se pojavili zato što mi nismo ti koji postavljaju uslove, mi smo ti koji se borimo za golu egzistenciju. Od toga nije bilo ništa, nismo mogli da dobijemo ni da, ni ne, ni biće, ni neće biti. Koliko je dugo to trajalo, vaše čekanje? Vi ste čekali ispred predsjedništva, je li tako? 3-4 sata, da. I šta se na kraju desilo, zbog čega ste odlučili da odustanete od čekanja? Pa, završetak protesta. Ja sam i zakazao protest sa nekom najavom. Otvoren je bio vreme protesta, ali sam najavio i policiji svima da je do 6 popodne ćemo biti tamo, jer stvarno zaista nema smisla. U stvari, sramota je i to što smo mi morali tu da blokiramo građane Beograda sa tih 7 ulica. Iskoristili smo priliku da više oko 50-ak naših kolega je dalo krv u Zavodu za transfuziju, koji je samo 50 metara od Slavije. Ja sam zaista bio, samo ja najmanje problem kako sam se osjećao, ali sad taj narod se osjećao toliko razočaran, zato što oni dolaze iz Leskovca treći put, oni krenu da bi bili u 8, u 9 kod Ušća, iz Lebane, iz Leskovca, kreću u 2-3 ujutru, ne znam kada su kretali sa autobusima,
Znate, ljudi sa 75 godina, jedan iz Šapca, jer smo baš imali kolegu, sa ne znam nijakojim dijagnozama, invalid, je prepešačio i hteo je da prepešači. Nije hteo da ga dovezemo do Slavije, prepešačio je od Ušća do Slavije kroz ceo centar Beograda. I da vi nemate ništa, da nemate ni jedan odgovor. To je jako, jako, jako ružno i ljudi su zaista bili za radikalizaciju, što ja nisam mogao kao predsednik udruženja koji je na kraju krajeva i prijavio skup. Ja sam obavestio pre toga i policiju i sve. Zaista imamo problem. Imamo problem sa ljudima. Mora biti povratna informacija. Mi kao da želimo da ti ljudi dođu do stanja, da nemaju više šta da izgube. Ja sam odjavio protest. Međutim, šta ste im rekli tada kada ste odjavili protest? Da smo poniženi i da je ovaj protest za mene završen. Ja sam otišao, međutim ljudi su se uskomešali, nisu hteli da idu kući bez ičega ponovo, posle toliko puta i samo inicijativni su otišli na autoput i blokirali autoput. Vi niste išli sa njima, niste im se pridružili? Ali ne, bilo ja sam otišao na svoju inicijativu da ih zamolim da siđu sa autoputa. I? To je bilo 2 sata posle. Šta su vam rekli? Da li pa, jesu, ali nisu bili, mi nismo organizacija, mi nismo politička stranka, mi nismo diktatorska, nije da ja nešto kažem i ljudi što, samo je bila moja, kao prvo moja odgovornost, nisam mogao da odem kući da spavam. Iako ih nisam izveo na autoput, izveo sam ih na Slaviju, tako da na kraju krajeva imam neku odgovornost ni da idem kući, ni da ih vodim na autoput. Tako da sam ja sam na svoju inicijativu zvao šefa jedinice javnog reda i mira i nisam ih mogu ni da dođem do autoputa, do BIP-a, gde je bilo, do Mostara. Tražio sam auto, otišao sam tamo i zamolio sam ljude, mislio sam stvarno, to je bilo 2 sata blokade, nenajavljene. I šta da vam kažem, žalosno je da mi u 21. veku treba da uopšte da izlazi na autoput, da blokira autoput. Zašto smo pravili društvo? Zašto smo izašli iz neke plemenske zajednice gde smo rešavali toljagom stvari, jedni između drugih? I kada je i kako stigla informacija da ćete ipak biti primljeni? Da, ja sam dobio poziv, već sam bio negde na bulevaru, dobio sam poziv od šefa kabineta, gospodina Ivica Kojića, jako kulturno i lepo, bez ikakvog pritiska, bez ikakvog uslovljavanja, da smo dobili termin kod predsednika, što će biti sutra u subotu u 10 časova, do 5 naših predstavnika zbog i prostora i zbog neke komunikacije, tako da to je bilo sasvim bez ikakvog, ne mogu da kažem. Ja nikad, i moram da kažem, pošto, nažalost, danas sam čuo da su već neko iz šire glasine, kako sam pod nekim pritiskom i da ne. Zaista nismo imali nikakav pritisak na nas kao organizatore, od države, od bilo kojih struktura državnih nismo imali nikakav pritisak, ali nema ništa gore od ignorisanja. Možda je nekad bolje da imate neki pritisak nego da vas ignoriraju, ljudi se osjećaju kao da su nevidljivi, kao da ne postoje. Kada ste dobili informaciju o tome da ćete biti primljeni kod predsednika u 10 sati u subotu, ujutro, da li je tada već protest kod Gazele bio završen ili bio u toku? Šta se tada u tom trenutku dešavalo sa protestom? Nisam bio tamo, verovatno je već bio tamo, verovatno su bili, ali nisam bio na tom mestu. Tako da, da li ste im javili to kao neku dobru informaciju, da li ste bili u mogućnosti da ih obavestite o tome da će biti? Jeste, ja sam bio u mogućnosti, znači moja je bila odgovornost, niko to od mene nije tražio, moja je bila odgovornost da obavestim sve te ljude da imamo sastanak. Sastanak ne znači ništa, ne znači da ćemo mi rešiti problem, ne znači da će se naći kompromis. Ali ipak pozitivan korak. Jeste, pozitivan korak i imamo neku određenu, kako bih rekao, ograničenu nadu da mora biti jedne širine da se nađe kompromis. Postoje toliko, zaista postoji prostor za kompromis. Ali ljudi mi nisu ni verovali kad sam im poslao poruku, pošto mi imamo neku veliku Viber grupu u kojoj komuniciramo i na kraju krajeva nisu htjeli da siđu sa mosta ni sa porukom ni bez poruke. Tako da sam morao da idem lično da ih ubeđujem. Ljudi su želeli da ostanu da uđu. Zato što je serija događaja dovela te ljude do granice psihičke izdrživosti. Znači, dođete do toga da više nemate šta da izgubite. To je jako, jako loše.
jako loše da dovodimo ljude u to stanje. To moram da napomenem. Pazite, ne neke ljude, nisu to navijači, nisu to, ajde da kažemo, taksisti, nemam ništa proti taksista, ali oni jako lako na prvu odmah blokiraju grad. Pijačni prodavci, kao što sam rekao, većina njih je se našla za pijacama i na pijacama kao prodavci zbog tih nesreća našeg društva koje smo prošli, od privatizacije ratova. Ali isto tako ima nešto kod njih gde su to ljudi koji neki od njih bi mogli da rade u nekoj fabrici da zarade više nego što zarade za Teslu. Ali su to slobodarski narod. To je onaj pravi slobodarski narod, on želi da dođe na posao kad on hoće, da ode kad on hoće, ako mu se nešto ne sviđa u komunikaciji sa mušterijem i on mu kaže šta hoće, da zatvori kad hoće, jednostavno to je jedan specifičan soj ljudi, da kažem, više sam upoznan. I pazite, ta grupacija u društvu, ako ste vršioc vlasti, evo da zamislimo da ste vi premijerka, taj deo društva vi uopšte ne morate da razmišljate. Oni su ljudi koje vidite prvog u mesecu da vam plate račun za struju, za vodu, porez, za tezgu. Oni su ljudi koje kad pozovete na televiziji da su izbori za mesec dana, oni će vam izaći glasati, kako će glasati, kako ko. I ne daj Bože, ako je rat u državi, možete da ih pozovete, to su ti ljudi koji ćete mobilisati. Nećete sigurno mobilisati ove sa džipom od 100.000 eura, on će već biti na Kipru to vreme. Znači, jednostavno napraviti problem sa tim delom društva, to je Nobelova nagrada za sposobnost kreiranja problema bez problema. Ja to tako vidim. I da li pripremate, kako pripremate u stvari razgovor kod predsjednika sutra? Pa da li ste se dogovarali šta kažete, šta ćete mu reći, šta možete otkriti od toga? Da, imat ćemo jedan sastanak i večeras. Ne gledamo mi na taj sastanak. Znate, nije to sad, ja ću javno reći i kod predsjednika, da u neku ruku nas je sramota da mi treba da uzimamo njegovo vreme. U ovoj situaciji gde, ne, da ne pričamo o Srbiji, gde cijela Evropa na ivici noža, predsjednik treba da se bavi pijačnim prodavcima. To je na neki način za nas sramota, ali mi nismo imali drugog izbora, zato što nije teo da nas primi čak ni direktor gradske pijaca Beograd, mi se njemu najavljujemo, ja i kolega iz upravnog odbora, da dođemo na sastanak i sekretarica sutra preko struje neće da nas primi. To je, zbog takvih saradnika, nažalost, on treba da potroši svoje vreme i energiju na naše pitanje. I nisam uopšte ponosan oko toga. I ne vidimo taj razgovor kao sad idemo da se nadmudrujemo ili da mu kažemo sve što nam leži na srcu. Mi više idemo kod njega kao domaćina, kao čoveka, domaćina u predsjedništvu, da čujemo šta on ima da kaže. Ja sam siguran da je on već upućen i da ima neki predlog, ne bi nazvao bez predloga. I da vidimo kako mi zaista možemo da pomognemo državi da od pijace profitira više nego danas, a ne da pijaca nestane. To bi bila sramota, ja da sam predsjednik, bilo bi mi sramota da za vreme mog mandata se tako nešto desi. A ovako kao običan građanin mi je opet sramota da moja deca, moje čerke koje tek odraste i ne znaju ni šta je razlika između marketa i pijace, da one odrastu sutra u državi gde će imati samo neku limenu kutiju, da kaže market, gde mogu da kupuju, gde neće imati tu opciju. S druge strane, već se bliži i 1. maj, koje bi bile zakonske mogućnosti, da tako kažem, tehničke mogućnosti da se pijačni prodavci izuzmu iz ove obaveze fiskalizacije? To je jako jednostavno, to je jedan zarez, jedna uredba koja donose se uredbe, pre neki dan se donosila uredbe, da li vladu tehničkom mandatu po nama treba da se stavi van snage taj samo za pijačnu prodaju i da se otvori jedan prostor gde neko će da bude delegiran iz državne uprave ko će stvarno od srca da priđe problemu, prvo da ga istraži, da se informiše, da vidimo šta možemo, ima veliki prostor šta mi možemo da uradimo, da država profitira više, da pijačni prodavci opstanu kao paušalni porezni obveznik. Zaista postoji puno mogućnosti. Tu sam veliki optimista. Samo je volja. Pomenuli ste taksiste, pa evo da pomenemo jedan transparent koji se mogao videti na protestu. Na njemu otprilike piše ovako: neko majka, neko maćeha, advokati, taksisti nemaju fiskalne kase,
zašto ne bi i pijačni prodavci bili bez fiskalnih kasa? Šta vi kažete na to? Mi uopšte ne pominjemo taksiste i advokate iz pozicije ljubomore. Mi smatramo, ako zaista te dve grupe misle da je za njihovo poslovanje bolje da budu bez kasa, oni treba da ostanu bez kasa, ali nisam toliko siguran za taksiste, mislim da se njima sprema nešto slično. E sad, naravno da je prva asocijacija svakom u ovom društvu, advokati ako štrajkuju, staje sud, staje država. Staje država. Taksisti ako štrajkuju, zablokiraju sve ulice i opet staje država i da se njima popušta zbog njihovog ucenjivačkog kapaciteta. Ja ne bih volio da tako mislim. Ja mislim, ako ti ljudi ne trebaju kase, nemam ništa protiv njih. Takođe, na protestu se moglo čuti da u mnogim zemljama zapada na pijacama nema fiskalnih kasa. A evo, mi imamo primer našeg sagovornika, to je advokat sa Kipra Vanja Popović, čiju izjavu ste i vi mogli da poslušate, a poslušat će i naši gledoci. Kipar ima jedno veliko nacionalno bogatstvo, to je sposobna administracija. Kogod bio na vlasti, njima je prvo na mjestu ekonomski interes, pa onda sve ostalo. Normalno, odete na pijacu, odete na ulicu, ne kupujete, nikakav fiskalni račun ne postoji. To su takozvane male trgovine. Po kiparskim zakonima, i ako ste privatni preduzetnik, i ako ste preduzeće, ne morate se registrujete za PDV, ako vam ne prelazi obrt preko računa 15.000 godišnje. Znači, to je to. Porezi su relativno niski, porez na profit je podignut zbog pritiska Evropske unije na 12,5%, ali opet je nizak u odnosu na druge zemlje Evropske unije. Šta vi kažete na ovu izjavu? Pa evo, sjajan primer. Mi smo se potrudili kad nas je ova muka stisla i kontaktirali smo, hvala Bogu, imamo prijatelje širom Evrope i Amerike. U Americi isto nema fiskalnih kasa, u Nemačkoj, u Francuskoj, u Beču, imaju buvljaci. Čak šta više, posljednje informacije od ovog nesretnog rata u Ukrajini, da je pijaca u Nemačkoj naglom procvatu, jer ljudi moraju da štede na onom na čemu mogu da uštede, ne mogu na gorivu i na struji. Znači, to je potpuno novi aspekt, pogrešno vreme, znači za ovakav zakon uvek je pogrešno vreme, ali ovo je zaista pogrešno vreme, zato što je oluja se sprema, a mi otvaramo prozor. E, ja to tako vidim, umjesto da spustimo rolete. Takođe, na protestima se moglo čuti, a i vi ste izjavili više puta, da protesti pijačnih prodavaca nemaju veze ni sa jednom političkom strankom, niti sa politikom. Ali ste napomenuli da ste se obratili svim političkim strankama koje su ušle u parlament po ovim poslednjim izborima. I da li su reagovale, ko je reagovao, da li je bilo odgovora? Šta vi kažete? Da. To je jako zanimljiva tema, zato što, nažalost, dobili smo neke informacije da čak, a ja sam stvarno uvek bio uveren da oni uvek imaju prave informacije, imaju pogrešne informacije, čak i neki činioci vlasti, da smo mi ipak bili negde instruirani da 30. pošto 30. bio prvi veliki protest. Zaista nije tako. Mi smo od starta rekli, kao prvo, prilazile su nam neke stranke u predizbornom tom vremenu, zato što nas je stisla muka u predizborno vreme, a ne zato što smo mi čekali izbore. Ali da li ste mogli možda i ranije da reagujete? Ali zakon je donet mnogo ranije. To priznajem, to je zato što mi nismo advokati, mi smo na pijaci. I mi smo zaista, kad sam prvi put čuo za taj zakon, recimo, ja ću vam reći i moje lično, što sam rekao, ma nema šanse. Možda su ljudi napravili neku grešku, sami će uvidjeti. Niste mogli da verujete? Da, čak u nekim mojim privatnim kontaktima sa ljudima iz IKP pijaca, kad sam ih pitao, nisu ni znali, a i rekli su, ma to nema, od toga ništa nema šanse. E, kako je vreme prolazilo, nas je stislo, a došli je izbori. Mi smo odbili da sarađujemo sa bilo kojom političkom organizacijom i da im dajemo neku podršku ili to. I na kraju krajeva sačekali smo te jeste, moram da priznam, između naroda, narod tako razmišlja, to im je negde duboko ukorenjeno između naših članova, bio je taj moramo pred izbore, ako ne, ja sam uvek rekao, i to imam, za to imam ovoj dokumentaciji. Ljudi, izbori će doći i proći. Nije kraj sveta. 1. maj, nije kraj sveta, pa mi smo živi, hvala Bogu, nismo izginuli, a na kraju krajeva sa kasom ne možemo da radimo, tako da nam ulica, mora se naći neko rešenje. A što se tiče post izbora, tad smo se dogovorili u upravnom odboru da imamo moralnu osnovu,
Da, svakoj stranci koja je prešla cenzus, znači parlamentarnoj stranci, pošaljemo isti dokument. Bilo da je na vlasti ili u opoziciji do sada. Dokument koji je identičan dokument koji je predsednik dobio u zadnjoj urgenciji, gde objašnjamo probleme, šta će se desiti ako se ne reaguje i kako može da se reši. I tražimo njih da se kao parlamentarna stranka izjasne u odnosu na problem. Znači, ne obećavamo im ništa, ne dajemo im podršku, ali vaša je odgovornost, vi ste parlamentarna stranka, da kažete mi mislimo o ovom problemu da su ovi ljudi u pravu. Ili mislimo da nisu u pravu. Nažalost, javni i konkretno opredeljenje je došlo samo od par stranaka. Da li možete da kažete od kojih? Mogu da vam kažem. Neki su i viđeni na protestu. Jeste. Prva stranka, ali nismo dali da niko priča za govornicom i da se tu pravi neko, pazite, mi imamo ljude tu, te pijačne prodavce koji su članovi SPS-a, SNS-a, GPS-a, ne znam ni kako se zovu, ja nisam član ni jedne stranke. Draga Marković Palma, Jedinstvena Srbija je jedini pre izbora koji se, ali konkretno, mnogi su pričali ne treba kase na pijaci ovako, ovi što proizvode, znači nisu bili upućeni. I posle izbora, koliko ja znam, moramo, koalicija moramo, da je to javno i jasno. I eventualno bio je doktor Nestorović, ja ne znam je li on član stranke od gospodina Obradovića ili samo prijatelj. On je podržao listu, da, i bio je na slavi, videli smo ga, da, i rekao je da podržava. Ne znam kako to da shvatim, da li je to zvaničan stav stranka, ja gledam ako se neko oglasi na televiziji, jasno. Evo, mogu reći, pošto sam razgovarala tada sa njim i on je uživo bio tada u našem programu, rekao je da je u prolazu, ali da podržava zahteve pijačnih prodavaca, jer kaže da, on je doslovce rekao da u mnogim zemljama zapada na pijacama nema fiskalnih kasa. Doktor Nestorović. I bio je dočekan, mogu da kažem. Kako da ne, on je kod Deda Mraz, kad se pojavi svi žele selfie sa njim, znači on je specifična ličnost i hvala mu. I mislim da zahvaljujemo svakom ko je podržao protest i neki su se pojavili. Ali od te liste niste dobili odgovor? Ne, taj zvaničan odgovor je. U jednom izlaganju posle izbora, mislim da je Boško Obradović pričao na tu temu, ali se videlo u njegovom odgovoru da nije upućen. Pričao je o nekoj zvezi zeleni koje neko proizvodi. To je jedan argument koji je prvi pokrenuo gospodin Vesić i Siniša Mali od početka kako bi ovaj zakon prošao, da nisu svi obavezni fiskalizacijom, već ti poljoprivredni proizvođači koji prodaju samo svoj proizvod. Ali niko nikom nije objasnio da ti ljudi ne postoje, da postoji 4 do 5 tezgi, mi radimo na pijaci, znamo 3-4 bake koje recimo radi samo pečurke i prodaje samo pečurke. Svi ostali, iako proizvodi salatu, on mora da popuni asortiman ako živi od tezge još 10 artikala sa kvantaša, pogotovo zim. Pa zimi ne bi bio, to bi bio, pijaca bi bila prazna. Nemate zimi ništa, nemate paradajz. I šta očekujete od sutrašnjeg razgovora i uopšte kako mislite da će se ova priča sa ovim problemom pijačnih prodavaca završiti? Da li ste optimista? Umereno sam optimista. Nije samo ovo priča pijačnih prodavaca. Mislim, to preduzetništvo, to sitno preduzetništvo, svi pričaju o tome u predizbornim kampanjama, ali ja zaista ne vidim da neko ulaže pravi napor. Ja verujem lično da je tu toliki kapacitet ovog društva. Mi smo po prirodi živjeli po Turcima, imamo tog malo hajdučkog, snalažljivog, kao što je gospodin rekao za Kipar i Grka. Mi smo jako slični Grcima. Znači, treba samo malo, mi zaista smo ponosni na sve velike uspehe makroekonomije u smislu krupnih investicija koje su u Srbiju došle kao velike fabrike i ali mislim, siguran sam da je zapostavljen ovaj potencijal. Ovaj potencijal malog porodičnog preduzeća koje treba da napravi neku dobit do, ne znam, do koliko, mislim da tu imamo ogroman kapacitet neiskorišćen i da jednostavno država se previše usmerila fokus samo na velike cifre. Da pomenemo, evo kada ste pomenuli neke druge, bili su i ljudi koji rade u zabavnim parkovima na protestu. Da, Luna parkovi, oni isto imaju isti problem. Tek sam ih upoznao na ovom poslednjem protestu, oni isto treba da budu deo fiskalizacije i koliko kažu ne mogu to da izdrže. A to su sve i pijaca i oni su
neke grane koje prirodno odumiru zato što više nisu aktuelne. Znači, tu treba neka revitalizacija. Ako ćemo da održimo neke grane, treba neka modernizacija. Te pijace, nažalost, pijace i modernizacija ne može da se ulaže kao što je na Palilulskoj pijaci. Preko 12 miliona eura je potrošeno za Palilulsku pijacu projekat. I dobili smo pijacu koja je manje posećena nego pre nego što ste uložili 12 miliona. Zbog čega? Zato što neko ko vodi projekat, da li zbog sujete ili zbog čega, ne obraća pažnju na... ne okruže se pravim stručnjacima, ljudi iz realnog sektora, evo recimo pijačni prodavci, pa onda ljudi koji su u toj poziciji pijaca godinama, da se napravi, to nije koncept koji je prihvatljiv našem građanu. Ako ste ulazili unutra, izgleda kao na aerodromu. Ja sam jedno od mesta u životu gde najmanje želim da provodim vreme je aerodrom. Ono izgleda kao na aerodrom. Znači, dobili smo jednu zgradetinu gde smo dobili i benefite, jedan dobar podzemni parking ekstra. To zaista treba u Beogradu i fantastična lokacija za maksi koji je gore, na gornjem spratu, da vi pokretnim stepenicama. I to je to. Parking radi, maksi radi. A pijaca ima manje posećenosti nego pre 12 miliona eura koje smo tu potrošili. I evo, za kraj emisije pitanje, šta će biti ukoliko ipak ostane obaveza da pijačni prodavci moraju imati fiskalne kase? Šta će se dešavati? Da li će pijačni prodavci opstati? Ne. Neće. Ne, mi ćemo opstati u borbi. Mi ne možemo da se predamo zašto nemamo drugu opciju. Ali ne bih želeo da idem u te scenarije da moramo ipak imati neko umereno poverenje da sve ovo što mi pričamo, ovo nisu neke stvari nerealne. Može da se pomogne, ja sam siguran da će se naći odgovornih ljudi koji vide široku sliku celog društva, znači benefita celog društva. Mogli su se čuti i neke najave o mogućoj radikalizaciji protesta ukoliko zaista vlast bude i dalje istrajala na tome da pijace budu fiskalizovane. Pa ako bismo slušali izjave ministra Malog, koje su jako doprinale da ovi ljudi zaista izgube nadu da može nešto institucionalno da se promeni, onda verovatno možemo očekivati takav razvoj događaja. Kako? Šta bi značila radikalizacija? Pa šta bi značila? Treba da budemo hajduci u sobstvenoj državi. To zaista za mene je veliki poraz. Ja ne mogu kao član udruženja da odem i da prijavim policiji ako će ljudi idu na autoput. To ne možete prijaviti, to je kriminal. Mislim, kriminal, hajdučije. Pa nije valjda da smo dotle došli. Mi smo ostavili milione, naši dedovi, žrtava ovde u više stotina godina da bi imali društvo, da bi imali Srbiju, da bi imali svoju zemlju. Pa zašto je onda Miloš Obrenović uopšte pobunio ljude i napravio ustanak? Pa mogu je onda samo da kaže ljudi, polako nadničite u kod Turaka, posle Turaka će doći Nemci, posle Nemaca će doći Kinezi. Nema potrebe da uopšte da dižemo ustanak, ako ćemo tako da gledamo. Znači, ja zaista sam neko, kažem vam, čovek mora da bude malo na neki način fanatik ako ima perspektivu kao što, evo, ja sam bio u inostranstvu 15 godina, sve sam doneo ovde i uložio u državu, teo sam ovde da napravim porodicu, hoću da moje deca ovde odrastaju. Dan danas, zbog svih tih prijatelja i zbog mog bivšeg posla, imam minimum 3 do 4 zemlje u koje mogu da pređem sa porodicom sutra. Od Norveške, Španije, Nemačke, Amerike. Neću da idem u Norvešku. Hoću da budem u Srbiji. Znači, ako ne bi bio optimista, pa onda bi verovatno završio na aerodromu Nikola Tesla. Pa evo, da i mi budemo optimisti i da kažemo da se nadamo da će biti nađeno prihvatljivo rešenje. Gospodine Praštalo, hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Hvala vam. Poštovani gledaoci, gost Glasa javnosti bio je Srđan Praštalo, predsjednik Udruženja pijačnih prodavaca Opstanak. Hvala na pažnji.